Maja Marinković se probudila, pa otišla u hotel na tuširanje, a ubrzo joj se pridružio i Zvezdan Slavnić, koji je poželeo da uleti kod nje, ali zbog zavijene noge to nije mogao, pa ju je samo posmatrao. Međutim, iznenada se tu pojavio i Bilal Brajlović, koji je poželeo da koristi toalet, a Zvezdan je bio ubeđen da je došao namerno, kako bi gledao golu bivšu devojku. Ja gledam, a Maja se kupa. Šta, ti to namerno? Pitao je Zvezdan. Da, našalio se Bilal sa njim. Zvezdan je pre nekoliko dana izjavio da čak i gotivi Bilala. Ali pošto mu je Maja bivša devojka, jasno je zašto varnice između njih dvojice postoje. Zvezdan je odmah upozorio Majinog bivšeg i neće mu pasti na pamet da ovako nešto ponovo uradi. Da li to Zvezdan već pokazuje ljubomoru, što znači da se zaljubio u Maju, ostaje da vidimo.